U okviru opštinskog takmičenja likovnih i primenjenih umetnika u holu Doma kulture predstavljeni su radovi amatera opštine Novi Bečej. Neki od autora svoje radove izložili su revijalno, dok su preostali učestvovali u takmičarskom delu. Nakon selekcije, oni najuspešniji plasirali su se na zonsku smotru, koja će se održati u Zrenjaninu, objasnila Edit Zerebeljitenji, stručna saradnica Doma kulture opštine Novi Bečej. Ono što mogu reći da su radovi dobri, da je izložba interesantna, na svoj dobar način šarena, svako ima svoj pristup, svoje viđenje. Mogu se videti i fotografije, mogu se videti i slike. Izložba je otvorena do daljnjeg, nismo odredili krajnji datum, želja nam je da traje što duže, da što više ljudi vide ono što Novobečejci rade. Jako se retko okupljaju slikari naše opštine, što mislim da je velika greška. Trebalo bi više da se druže, da se drže zajedno, da razmenjuju iskustva, da razmenjuju ideje. Ovo je neka prilika da se sretnu, da pokažu svima opštini s čime se oni bave. I mislim da bi tada imali i više prilike da privučemo i mlade. Ima mladih učesnika, ali malo. Mada, onako u pozadini uvek čujem da neki rade, ali ne pokazuju ono što stvaraju, što je zaista šteta. Mislim, stvarati nije sramota, to treba da bude ponos ono ko to radi. Tako da u ovom prilikom i pozivam mlade, svi oni koji nešto rade, neka dođu slobodno, neka pokažu svoj rad, neka budu ponosni na to. Selektor ovogodišnje opštinske smotre bila je Time Anađi Čajka, koja je ovom prilikom pozvala ljubitelje vizualne umetnosti da dođu i podrže svoje sugrađene. Izložba je kvalitetna, dakle, ukupno 19 radova od 7 autora, od kojih smo izabrali 6 dela koje šaljemo dalje. Izabrala sam ove radove na osnovu ličnog utiska. Dakle, gledala sam da je kompozicija pravilna, broj primenjenih likovnih elemenata, opšti likovni utisak i po tome sam izabrala ove radove. Mislim, lično je moj utisak takav da je kvalitet zaista na visokom nivou i da sam sigurna da će se više njih plasirati i dalje. Autori koji su se ove godine plasirali na zonsku smotru su Eva Kelemen, Ivana Kiselički, Teodora Đigurski, Edit Zerebeljitenji, Ognjen Ćuk i Jožef Balo.